moje Vladimir Tomića, izvlači se da pozdravljam ovaj skup. Zahvaljujem se gospodinu Todosijeviću jer mi je nekad i meni želja bila da kad smo se upoznali da napravimo ovako stablo, ali hvala Bogu, on se pojavio i to je to. Ništa, da se družimo i da se sakupljamo svake godine ovako, makar jednom, ako ne više. Hvala lijepo.